To na 360 kamera, a? Nie, 360. Nie. No. Może. 1200. Ja ti vičem 300, znači? Da, mogu ostaviti tu torbu. Sve mogu. Može. Devojke, ajde, devojke. Ajmo. Evo, jedna gratis, jedna ide, ja častim, ajde. Pa što? Ali ima neko pre mene ili strah, to za mene? Evo, sam ostavim torbu. Na 400, ne. Na 400. To je to, a? Ovdje, ovdje, prvo ti nogu ovdje, zato ću da poginem. Dobro. Nešto specijalno. Izvoli. Igor. Neke roze kupaće mora za sve. Brate, neće one za 45 minuta sigurno. Koliko je prošlo? Možda je prošlo 20 minuta, a? Ajde, recimo, ne? Dečko, prosjek na listu. Okej, može. To je to. Da, da. Palio kameru? Yes, ćao! Povratna? Aha, to je to. Da, povratna. Možeš gore, sad ovdje. Zna večer. Dobar dan. Ne, ne, evo ovaj dečko, pitaj ga. Večer, bajs. To, idemo nazad. Uff.
verziju. Sramota me da kažem, 65. Radi, radio veza. Luka, sledeća je nudistička 165 banče. Miro, ostani gore. Bungee, ali radi? Bungee jump. Radi, koliko je? 47.